Gospođo Lukić, evo već nekoliko dana ovde na trgu izloženo je cveće, u pitanju je sajam cveća, vi nam nešto više recite o tome. Da, to su dani hrizantema, 6 dana traje do subote naveče. Slaba je posećenost, nadamo se da će petak, subota zbog zadužnice da bude malo više. Onda planiramo u martu, u aprilu da organizujemo malo veće sajmove, Pirot, Dimitrovgrad, Babušnica, Bela Palanka i da sarađujemo sa opštinom, sa tom kulturom. Koliko vidimo, ponuda je odlična. Da li je kupovna moć u pitanju? Ponuda jeste odlična, ali kupovna moć je slaba. Udruženje, koliko je da kažem, koliko članova imaju udruženje i kako funkcionišete? 7 članova imamo, za sada fino funkcionišemo.